Ovo je jutarnji program na Studiju B. Bićemo zajedno još skoro sat vremena, puno dobrih priča i sjajnih gostiju imamo. Recimo, gošći koja je već uveliko sa mnom, italijanske novine Libertà pisale su uz super fotografiju krajem novembra, kada je ona držala predbožićne koncerte u Milanu. Mezzosopran, Ana Sinicki, večeras u Skupštini grada. Dobar dan, Ana, dobrodošli. Sneg je stao, vreme radi za vas. 8 sati, ulaz slobodan u Skupštinu grada. Šta nam pevate? Pevam raznovrstan program, kao i uvijek na mojim koncertima. Naći će se dela slovenskih kompozitora, kao što su Glinka, Čajkovski, Rahmanjinov i naravno neki od naših kompozitora, kao što su Kornelije Stanković. Takođe i arije iz najpoznatijih opera, kao što su Samson i Dalila, znači arija Dalile, arija Rozine iz Seviljskog Berberina, arija Charlotte iz opere Werther i tako dalje. Lep, bogat program. Naravno i španske pesme, nećemo zaboraviti, i ruske romanse. Moje omilje. Samo malo da čujemo, da, to je zbog porekla, ali možemo o tome još da pričamo. Ajde malo da čujemo Anu kako peva. Ana Sinicki, beogradski mezzosopran. Ovo je bio koncert, vidjet ćemo još kadrova, u Milanskoj katedrali koju je oslikao Leonardo da Vinci, dakle jedan prostor u kojem je privilegija nastupati uoči Božića, sjajan termin za koncert. Rekli smo, Ana Sinicki večeras u Skupštini grada od 8 sati, ulaz slobodan, idite i uživajte. Koliko je bilo, vidjet ćemo sada i isječke iz italijanskih novina, koliko je ovo dobar nastup, recimo, kada ste u postojbini lepog pevanja? Pa to je jako važan nastup. Koliko je to važno? Pa za jednog operskog pevača nastupati u Milanu, koja je, da kažemo, prestonica operske muzike, jako važan nastup i jako je dobro da je koncert dobro primljen. Da su novine pisale o tome i da se nakon toga pisalo, da su kritike dobre i da je publika bila zadovoljna. Da, to je dobro da izađu dobre kritike, ali samo da kažemo nekoliko reči o Aninom školovanju, pošto je još jako mlada. Onda da kažemo da je, recimo, završila ovde fakultet, odnosno Akademiju lepih umetnosti u Beogradu, pa onda bila stipendista na Yale-u u Americi. Kako izgleda školovanje na Yale-u, odnosno usavršavanje? Jako zahtevno. Jel da? Mnogo traže, jel? Naravno, to je školovanje kao da ste u nekoj operskoj kući, i jako mi je drago da sam tamo bila i iskusila sve to što su oni imali da mi ponude. Imali smo probe, da kažem, danonoćno i nije mi žao uopšte zbog tih 3 godine koje sam tamo provela, jer sam imala prilike da upoznam i jako poznate pevače, da sa njima sarađujem i da se ponašam kao da smo u nekoj operskoj kući, već da radimo. Ali to je super referenca kad negde kažete da ste se usavršavali na Yale-u, u kojoj god oblasti nauke ili umetnosti, to je odlična preporuka. Šta je u planu, Ana? Sad dosta radite u Madlenijanumu, imate tamo različite, da kažemo, i usavršavanje i vežbe i neke nastupe. Kako to ide? Pa u planu je koncert u Milanu krajem aprila. Takođe planira se koncert u saradnji sa ambasadom Indonezije, koji će dovesti orkestar iz Indonezije koji broji više od 100 članova. I jako mi je velika čast da ću imati prilike sa njima da nastupam. Koncert mislim da će biti u junu ili septembru, tako da ćemo vašim gledalcima blagovremeno to najaviti. Na vreme najaviti. Kažu da ste i jako, sad zanimljivo kad gledamo ovaj koncert, da ste i onako baš neko ko pravi dobro raspoloženje i dobru atmosferu, vi komunicirate s publikom, a sve vreme morate glas da držite. Pa moramo, naravno, to je baza, tehnika pevanja je baza, a ostalo je scenski nastup, je nadogradnja i ono što svaka publika danas želi, jer više nije dovoljno samo stajati uz klavir i pevati, jer danas sa svim ovim nastupima koje imamo, zabavnih pevača koji svašta rade na sceni i operska muzika mora da se prilagodi tim standardima.
Da, aplauzi u Milanu, bit će ih večeras i u Beogradu, sigurno u Skupštini grada u 8 sati. Ana Sinicki ili još neko uz vas? Ko će vas pratiti? Klavirska pratnja Nevena Živković, moja draga koleginica iz pijaniskinja iz Narodnog pozorišta. E pa lepo. Nevena Živković kao klavirska pratnja Ane Sinicki večeras od 8 sati, Skupština grada, ulaz slobodan, idite da vam budu topliji malo ovi ledeni dani. Definitivno topli srce. I da sačekamo Dan zaljubljenih zajedno. Da, Dan zaljubljenih. Ili Svetog Trifuna, kako god. I da popijemo koju čašu vina. Koju čašu vina. Onda ste kao za Dan zaljubljenih čašu vina i onda ste sve ispoštovali. Slušajte Anu Sinicki večeras.